Da vidimo kakvo punjenje ima moj hamburger. Oho, sveže novčanice, nije loše. Super, izgleda sjajno. I meni se sviđa. Pitam se šta će biti ako prelijem pare čokoladom. Oho, miriše fantastično. Nadam se da ni ukus neće izneveriti. O da, oduševljena sam. Ne mogu to mirno da gledam. I ja želim da probam. Žao mi je, Zak, ali već si pojeo svoj hamburger. Smislila sam nešto. Da ne bih oštetila hamburger, poliću ga čokoladom odozgo. A vidi kako čokolada lepo teče. Nema sumnje da je to ukusno. Zlatna lepinja je mnogo dobra. Pitam se od čega je napravljena? Verovatno od čistog zlata. Ogladnio sam. Suzy, molim te, budi dobra, daj mi malo. Prekasno, pojela sam sve.